I paži da se dobro snimimo. Znači, samo ćemo varijacije. Ovo je brzi deo. Dođi kod steže. Eki, a ti snimaj od Dante. Da bi mogli lepo da snimiš da je. Šta smo rekli? I ono. Znaš, od nas to dolazi. To. Znači da, Eva. Umoći svi da steže. Znači, dobro slušaj. Mažem da sam ćemo živo. Eko, aha. Snimila, idemo kući. Hvala.